Hvala, gospodine predsedavajući. Imam nekoliko pitanja, naravno, u vezi jučerašnjeg događaja u Severnoj Kosovskoj Mitrovici. Prvo pitanje je, na neki način i osnovno, parlamentu, ovom parlamentu, vama kao predsedavajući, gospođi Maji Gojković, vašim kolegama, na neki način svima nama ovde u ovom parlamentu, kada će konačno pitanje Kosova i Metohije da se nađe na dnevnom redu ovog parlamenta. Zaista, šta još uvijek treba da čekamo, kakva poniženja kao država i narod treba da doživimo da bismo shvatili da je neophodno da u ovom parlamentu povedemo tu raspravu koliko god ona bila gorka i koliko god se eventualno čule teške reči ovde. Zaista smo imali priliku, a to se čini mi se u istoriji Srbije nije desilo, da se predstavnik jedne države kao ulovljena zver šeta kroz sprovodi u kavezu kroz Prištinu. To nije bilo ni u Slobino vreme, ni u Koštuničinu, ni u Đinđićevu, ni u Tadićevu. U bilo koje vreme ovu bruku nismo doživjeli i mislim da je vreme da tu raspravu započnemo ovde u parlamentu i da dobijemo još mnogo pitanja u vezi koja se postavljaju u vezi jučerašnjeg dogovora od naših bezbednosti i službi. Čija je ideja bila da se planirani skup održi na mestu gde je održan? Praktično na 50 metara od takozvane Bošnjačke mahale, ako je u toku čitavog dana najavljivano od strane Prištine da će Marko Đurić biti uhapšen. Zašto pripadnici KPS-a, Srbi, koje smo tamo integrisali, koje je ova vlast tamo integrisala, zašto su oni posmatrali sve sa strane, samo što nisu aplaudirali svojim navodnim kolegama iz Prištine? Ne navodnim, već baš kolegama. Zašto ljudi u civilu koji su bili, zašto ljudi u civilu koji su bili u bezbednosti nisu napravili fizički zid oko gospodina Marka Đurića? Prepoznali smo, imali smo priliku da vidimo tamo i gospodina Radojičića i sve te ljudi koji prebijaju Srbe juče nisu hteli da zaštite gospodina Marka Đurića. Koliko se, gospodo, god vi iz vladajuće stranke bunili na ovakve priče, ovo je istina, nažalost. Da vam nešto kažem, sudbina moja i moje deci naša je u pitanju, ne vaša, gospodo, vi ste podaleko od Kosova i Metohije, dozvolite da kažem ono što mislim da kažem ovde danas. Želim, naravno, da postavim i pitanje predsedniku Vučiću, da jasno kaže šta znači poruka niko ne sme da vas bije. Slušali smo te poruke 87. godine, neka sada mi smo obradovani takvom njegovom porukom, ali da konkretno kaže šta to znači u ovom trenutku. Šta to znači, dakle, u ovom trenutku kad su Srbi zaista ugroženi na najbrutalniji način. Ja se, i to ću priznati, po prvi put sam se složio sa Aleksandrom Vučićem u odnosu na njegove kvalifikacije kada je takozvano nezavisno Kosovo u pitanju. On je sinoć jasno i glasno rekao da se radi o terorističkoj tvorevini, da se radi o takozvanoj državi, da se radi o terorističkoj bandi koja je preobučena u policijske uniforme, apsolutno se slažem, ali istog trenutka postavljam pitanje našem predsedniku, da li se pravi vlada zajedno sa terorističkom državom? Čemu više dilema da li takozvana Srpska lista treba da bude u toj vladi ili ne treba da bude? Čujem da danas o tome treba da odlučuju. Ako je to teroristička država, jeste. Ako je to kvazi država, jeste. Ako je nikada nećemo priznati, a ne bi trebalo da je priznamo, onda ne treba da postoji ta veštačka dilema da li Srbi u tome treba da učestvuju ili ne treba da učestvuju. I ne samo u vladi, već i u njihovom parlamentu, u njihovim svim strukturama. Imali smo obećanje od predsednika da će svi oni koji su juče učestvovali u onom brutalnom činu da odgovarati pred institucijama ove države. Pred kojim institucijama, ako smo srpske sudije integrisali u institucije te terorističke tvorevine? Ko će to da radi dole? Koji tužioci, koje sudije, koji policajci? Zato je potrebna rasprava u ovom parlamentu da potpuno jasno kažemo šta je ispred nas i šta u ovom trenutku možemo da radimo, a ne da zamajavamo javnost, a ne samo da izgovaramo krupne reči za jedno veče, a da nastavimo da radimo po starom. Ukoliko naša politika ne bude ozbiljno resetovana, ukoliko mi svoju budućnost vidimo, odnosno naša vlast vidi našu budućnost u institucijama takozvane terorističke tvorevine, nezavisno Kosovo, onda je sve laž. Onda je laž ono što nam govori gospodin Aleksandar Vučić, onda je laž i obećanje da će nas zaštititi od zločinaca. Hvala vam.